blaženjejši vaš arhijepiskop vam je ispričao moja istorija. Ja ću samo reći da to što se dešavalo u prošlosti, ta čuda, mi smo svedoci da se ta čuda, takva slična čuda dešavaju do današnjih dana. Presveta Bogorodica Trbušica je epifanija u Hilandaru, ali ne samo kao da o tome govorimo zbog nekog događaja stara vremena u istoriji, već do današnjih dana je to takođe nama svima jasno. I zato mi nikada ne kažemo da smo doneli ikonu, već mi monasi manastira Hilandara dolazimo u njenoj pratnji, ona je naša epifanija i mi je samo pratimo. Gde ona hoće da dođe, mi idemo sa njom. I to što je ona danas došla ovde u grad Skoplje je njena volja. Zato da budete još više radosni, jer je sama Presveta Bogorodica želela da dođe i da bude ovde vaša zaštitnica, kao što je zaštitnica cele Svete Gore i našeg manastira. Poznata je nama istorija da je jedno vreme originalna ikona bila ovde u Skoplju, baš na ovom mestu, i zbog toga je to jedan razlog više što će ona biti sada sa vama ponovno. Mogu da govorim o nekim čudima koje su se desila. Bilo je i pre nego što sam ja došao u manastir, čuo sam i kada sam došao, slušao sam lično svedočanstva mnogih čuda. Bilo je slučajeva da su neki ljudi, žene, bili u bolnici, trebalo je da se izvrši operacija. Oni su se molili ili se neko od njihovih bližnjih molio pred ikonom Trbušice i kada je došlo vreme operacije, lekari su shvatili da tog problema nema, da je bolest nestala sama od sebe. Dakle, to su čuda koja se dešavaju do današnjih dana, ne samo u davnoj prošlosti. Ali ne bih želeo da vam pričam mnogo o tome, jer verujem da ćete vi sami vrlo brzo da se uverite kako je Presveta Bogorodica prisutna i kako sluša naše molitve i vi ćete sami biti svedoci tih njenih čuda. Mi se samo molimo da imate veru i ako budete sa verom njoj pristupili, vidjet ćete i u svom ličnom životu njeno prisustvo. I onda neće biti potrebno da vam neko drugi govori o tome, već ćete vi sami biti svedoci. Na kraju da se zahvalim našoj poštovanoj gospođi Elici Andrejskoj, njenoj porodici celoj, našoj tetka Elici, kako je zovemo, i svakako mi smo o ovom događaju koji se danas desio razgovarali nekoliko godina nazad i slava Bogu i Presvetoj Bogorodici što se to ostvarilo. Želimo kao prvo da ovaj njen dar bude za pokoj duše njenog supruga Boja i za zdravlje cele njene porodice. A naša je molitva Hilandarskog bratstva, blaženjejši, vaše presveštenstvo i visok biskup presveštenstva i presveštenstva, dragi oci, da kao što je Presveta Bogorodica čuva manastir Hilandar, da čuva sve vas, da vas pokriva sa sve tri ruke i da vas štiti u sve dane vaše. Amin.